Vraćam se iz berbe pečuraka, umorna, skroz sam mokra jer puno hodam, naravno znojim se. Čim dođem kući ja moram da idem pod tuš da se ne bi razbolela, da se istuširam i da se kompletno presvučem. I sad vi ljudima kad kažete brali ste pečurke, oni kao pa dobro, brala pečurke, nije to ništa. Međutim, to jeste nešto, jer ja satima tražim pečurke. Vidite koji su ovo uslovi. Ovo ovdje je jako rizično. Muž mi je napravio kolica. Čizme mi propuštaju inače. Pa dođe mi mokrih nogu kući. Mokrih čarapa i nogu, da. E, ovi. Lisičara je trenutno 100 dinara. Vrganj, prva kategorija 200. Svi su mladi, ali ih nešto gricka i onda taj izgrickan je također 100 dinara. I vi tako mučite se, hodate, boli vas noge, ruke, svaka kost, ramena, leđa, jer vučete to teško i naberete par kilograma. Juče smo zaradili 440 dinara, pa ni to nisu imali da nam isplati. Rekla sam više bukvalno, znači neću po tim uslovima da predajem. Krenuli su sa cenom od 1500 za lisičaru. Ne kod nas, su krenuli sa cenom od 500. Ali svuda okolo ovi su krenuli sa tom cenom. I to odjednom čim narod krene da krenu pečurke, krene narod da predaje, to hop, spusti se cena. Kod nas je znači startna bila 500 dinara. Pa da kažemo i to je ok. Uzmete neki dinar, isplati vam se gorivo što nosite da ih predate. Mi smo jedan dan 160 dinara dobili, šta je to? Pa ni za gorivo, ljudi moji. Tako da je ovo strašno stvari što se radi seljaku i selu. Znači ne da se seljaku da zaradi, da opstane, a bukvalno svi zavise od seljaka i od sela. I to je sve jako tužno. Znači ja nemam nikakav izvor prihoda. Radovala sam se pečurkama da naberem, pa da mogu i svom detetu da nešto pošaljem, da pomognem, da platimo neke račune, da mrdnemo sa mrtve tačke, što bi rekli. Međutim, ne može. Ne daju vam. Paraziti vam ne daju. Svi se lepo ugrade, svi lepo zarade, samo onaj od koga svi zavise, ništa. Ja sam sad rešila da probam da zarađujem drugačije. Mlade lisičarke. Danas ću da pravim nama za ručak lisičare. I nešto vrganja sam našla, pa ću to spremiti nama za ručak. Tako da, počela sam to da pričam. Ja sam rešila da stavljam lisičare u teglu i tako da probam da zaradim. Da napravim jedan gotov proizvod, jednu salatu koja je delikates i da probam tako da uzmem neki dinar. Veliki je posao. Radim nekad i do 12 sati noću jer ja nisam nikakav profesionalac, radim u kućnim uslovima. Pri tom, znači, živim na selu, imam živinu, imam baštu, imam kuću, muža, ručak, veš i tako. Tako da, evo još lisičara, evo i ovde. Radim do 12 sati noću, jer ja kad dođem kući, ja treba da očistim pečurke. To je isto posao. Pa ih onda kuvam u limontusu i sodi bikarboni da se izbaci sva prljavština, da se to opere dobro. Onda to brzo hladim i ispiram. Znači trošim svoje vreme, trošim struju, trošim vodu. I imam trošak jer kupujem znači te neke dodatke koje stavljam, limontu, sodu,
lovorov list, biber, stavljam i beli luk, stavljam mirođiju, peršun, eto to imam u mojoj bašti, srećom. U jednu turu sam stavila i crni luk. Znači, pravim onako gotovu, divnu jednu salatu. Lisičar je izuzetno zdrava pečurka. I sve to ja treba da pripremim, da naseckam. Kada to, kad se ohladi, ja to onda kuvam na drugu turu, jel, kuvanja, gde stavim sve ono što treba da bi se ta salata održala. So, malo šećera, sirće, lovorov list, biber. I onda pripremim i tegle, koje takođe operem. I onda to ređam. Red pečuraka, malo pečurke, malo peršun, malo pečurke, malo mirođija, malo pečurke, malo beli luk, malo biber. E tako, i naguram ja to dobro, pošteno. Neću da se brukam, da stavim 5,5 pečuraka, pa da me ljudi posle psuju zašto su dali pare. Nego lepo ja to nabijem sve, da ljudi imaju, da jedu i da znaju šta su platili. Lisiče. I svaku teglu izmerim, svaka ima, nabijem je, znači ima kilogram, tačno kilogram. Jer je to sve lepo zgurano. Da bi ja napunila tu teglu, meni ode 2 kilograma lisičarki. Znači 2 kilograma. To moram da očistim, pripremim, skuvam i sve ostalo. Evo i šumske jagodice. Nisam pokazala, a pade mi. Ja ih malo berem i jedem, a nisam vam pokazala. Tako da sam se raspitala za cene, ljudi su rekli oko 15 eura do 20. To košta. I kada bi zaista bila ona otkupna cena od 1500 sa kojom su krenuli, i ta cena od 15-20 eura bi bila jeftina, jer tu ide 2 kilograma lisičarki u jednu teglu. Znači već je u startu tu 3000. Naravno, oni su obalili cenu. Šta da radimo? Ne znam više šta da radim. Borimo se, ljudi, borimo se mi na selu, ali nas na sve moguće načine uništavaju i isputavaju. Ja ću prodavati tegle za 1500. Pa ću videti. Prosto, to je zaista pravi domaći proizvod iz ove čiste, topličke, nedirnute prirode. Moj pokušaj da zaradim neki dinar. Nisam ja fabrika, ne mogu ja puno. 20 tegli, to je to. Kad pogledate, to je ništa. Pare su ništa danas. A ovo što radim i što radimo svi mi na selu, zaista ne može da se naplati. Ali zaista. Eto, ljudi moji, to sam htjela da vam kažem. Pozdrav od mene. Evo, dok smo pričali, 9 minuta, vidite šta sam nabrala. Ustala sam jutro su 5, a sad ću vam reći, 11 sati. Znači, ustala sam u 5, sada je 11 sati, ja sam već umorna jako, a kad dođem kući, jedan veš skupljam sa žice, drugi da raširim, kokoške, pilići, evo ga oštećeni vrgan. Vidite, on je mlad, ali je oštećen i onda njega računaju kao druga kategorija. Eto, ali neću im dati. Ja sam već rekla, poklanjaću i poklanjala sam i prošle godine pečurke i ove sam poklanjala. Staviću da sušim. Nema sunca, malo je to teže, nema sunca, pa inače bi ja sve sušila. Ne bi im dala. Ono što mogu, također ću staviti u teglu. I to je to.
Pozdrav ljudi.